Zdravo živo, zdravo živo. Od kada se vreme smo videli, ono da bi pravo kažem, ne može ni postigne, bre, ne može. Kad čovek ostareje, kad otide u penziju, kad mane više toliko da trčina stvara da odlati, da treba ga malko, bre, zaštite, malko da ga skrajnju, malko da dobije vreme da prošeta, da se vidi s društvom, da sedne u kavenu, da pine rečicu. Oni, bre, onima počnu da mu davaju, kako oni to običaju da reču, domaći zadaci. Idi tamo, idi ovam, donesi to, odnesi ovo, daj to, daj. Dok se obrne, ono se stanilo, bre. Misle da je uzbujao. Ja pred inekoj dan, dobi malko slobodno vreme, pa rekao ću otidem do stočnih pijaca, imam jedno bravče, pa rekao da ga lašnem. Gadan, mal preseknu, sjedem je, pa će me zatre taj ala. Pa rekao, ako najem nekoj budalu da ga prodem, da si odvržem ruče. I koga ću sretne, mani, mani jednog mojeg iz pisnika, s kojega sam, što se kaže, Edi, kada si bio zajedno u vojsku, kada je to vadilo presto godine. Stojinem se oka, znajte kada jedno mano vlati tu ako čaš. Stojče ga oka, e ti. Sve znaje, sve razbira, u sve se razbira. Kad spomeneš nekoj kuravelnika, on odmah će reći, opa, ja sam sve vete, te kako. E ti. Preko ček, bre, da ga zamolim, ako može, da mi završi nekoju raboticu u opštinu preko Vesu. Ama počete ka izdalek, što se kaže. Stoj što bre, reko, ti si pametan čovek, jedno man si za opštinu, želio se s narodom. Kako bre ceniš da liče me ovuja godinu presednika ti zoka na proslavutu? On bre iskokoli. Ti bre, urni si bre, kvo blautaš bre? Pa čekaj, reko, kako sam sa loši rekao? Pa kvo si bre, pa on više ne je presednik bre. Lele, lele, mene nešto prereza preko mešine. Pao, kako bre, rekao, krasan čovek, bre, toliko ga puta biramo, pa ne, pa čekaj, bre, rekao, pa od kada ne je presednik? Pa od kada ne je presednik, pa od kada? Pa ima većenka, koliko ima, ima, pre šest mjesta. Pa ti, bre, kaže, kude živiš, a? Čitaš li Slobodu, bre, gledaš li televiziju, slušaš li radio? Tu rekao, nemam baš vreme, ja. Pa vidi, mnogo si, bre, zaostalo. Mnogo si zaostalo, pa on je, bre, sad gradonačelnik, znaš, bre, gradonačelnik, a i Pirot. Pirot najvećenka opština. Stanulije grad, bre, grad je sa. Jer gleze ti ga okaju, siti. Sa je siti, stanulije, siti. Odriknulo i mi, bre. O, riknu njih umera.